Dragi gledalci emisije Extreme Life, u ovoj emisiji pričat ćemo o novim tendencijama kada je u pitanju vaše zdravlje, naravno vaša mentalna higijena, naravno i higijena prostora u kome boravite. U pitanju je kristaloterapija, a sa nama je doktorka Dragana Ristić. Poštovanje. Također. Šta su kristali i kakvih sve vrsta kristala ima? Tako je. Evo za početak, da bismo se prijatno osjećali, ja ću da napravim jednu kombinaciju, ali to ćemo na kraju ovog serijala da objasnimo zašto smo to uradili i kako će to da deluje na nas dok mi ovdje lepo budemo pričali. Samo ćemo to neki redosled da napravimo. Evo ovako. I da bismo se i mi još osjećali dobro. Evo ovako. Pa šta su kristali? To je osnovno pitanje koje će naši gledalci da pitaju i obično i pitaju kad dođe u radnju, kažu pa šta je sada ovo, da li si to možda nešto farbala, jesi to našla nešto pored reke, pa si nešto odradila. Kristali su u stvari minerali koji imaju jasan geometrijski oblik. Prvo su znači oni u čvrstom agregatnom stanju, imaju pravilan raspored atoma. Zašto to ističem? Zato što je to jako važno, jer iz tih njihovih karakteristika proističu neke osobine koje mi posle koristimo. U kristale spada i poludrago kamenje i drago kamenje. Razlika je mala između jednih i drugih. Obično je to u stvari neke osobine ih razlikuju, a to je recimo ako gledamo čvrstoću, pa po onoj Mohsovoj skali od 1 do 10, 1 je talk, 10 je dijamant, svo kamenje koje spada u drago kamenje je od 9, 9,5 i dijamant kao najčvršći kristal, odnosno dragi kamen je 10. Interesantno je i često me pitaju šta je sada to karat. To je jedinica za meru dragog kamena, ustanovljena je 1907. godine i iznosi 0,2 grama. Pa sad jedan od najvećih kristala, Kohinor, ja mislim da se tako zove, težak 105 grama, ili skoro smo na televiziji vidjeli onaj smarad od nekoliko kilograma, sad možete da mislite koliko oni imaju karata. Ovako i kroz istoriju su znači kristali i drago kamenje korišćeni za ovako neke estetske stvari i za nakit i tako dalje, a eto u 21. veku kamenje dobija svoje mesto u kristaloterapiji i čitava disciplina je razvijena na tu temu, pa hoćete nam nešto reći o tome? Jeste, u Atlantidi ona već imala takav značaj i oni su to znali još kako da koriste. Ja ne znam kada ćemo mi da dođemo do tog razvoja, do tog nivoa da možemo na taj način da koristimo. Kristali mogu da se koriste u kristaloterapiji i koriste se naravno. Ono što, što treba reći, to je da kristaloterapija spada, znači to je deo terapije, deo bioenergije, deo znači holističke medicine. Šta je bitno da znaju naši gledalci? To su neka pravila holističke medicine. Odakle ona počinje, kako ona posmatra, malo nešto drugačije nego klasična medicina, a to je posmatra čoveka kao jednu celinu. Znači zajedno sa njegovim fizičkim i duhovnim telom, emotivnim telom. Također smatra da u čoveku postoji mogućnost samo isceljenja. Znači to je tu u nama, samo ga treba pronaći, treba nečim podstaći i znači čovek može da sebi mnogo sam pomogne. Naročito ovako uz neke instrumente kao što su kristali koji to mogu da podstaknu.